Ljudi, mogu bi će slubenicu. Da, moja slubenicu. Dobre, ajde, idemo. Može bi ukrasti ovu ženicu. Dobro, ajde, party breaker, party breaker. Ljudi, kako ćemo ukrasti pobednice? Možemo ići brodom. Ali brod ide za Dubrovnik. Možemo ići biciklama. Ne možemo, neki nemo bicikla, a meni se gubo probuši. Možemo ići peške. Može, ja znam put. Idemo ovuda. Tu je sada kuća. I tu su dimi. Može. Ljudi, ovo je dobra. Može, ajde, idemo. Ljudi, sve nas je ukralo i ja sam jedina uspjela izaći. A što ćemo sad? Pa moramo ih spasiti. Ljudi, imam plan, dođi. Thank you.
Hvala. Što ćemo sa Migom Igom? I njegovim pomoćnicom. E, pa vidjet ćete. Thank you.